U Pirotu je danas održana debata pod nazivom Izazovi javnih nabavki na lokalnom nivou. Cilj održavanja debate je unapređenje procesa javnih nabavki kroz razmatranje aktuelnih izazova, inovativnih pristupa da bi se povećalo učešće lokalnih ponuđača u postupcima javnih nabavki. Tema svih ovih debata je trenutno stanje u javnim nabavkama. Jedan od ključnih problema je upravo ovo što ste vi sada pomenuli, slabo učešće malih i srednjih preduzeća iz lokalnih sredina. Srbija konstantno unapređuje sistem javnih nabavki, sve više prilazimo evropskim propisima, ali što smo transparentni, s jedne strane smo sve transparentni, a s druge strane je sve manje ponuđača u javnim nabavkama. Debate imaju za cilj da se napravi osnova za pokretanje peticije kojom bi se unapredio zakonodavni okvir sistema javnih nabavki u Srbiji. Nabavka je veoma značajna, veoma bitan, dosta je unapredio postupke javnih nabavki, međutim, mala i srednja preduzeća ih slabo koriste, da li zato što nemaju kapacitete, da li smatraju da nemaju šansi. Ono što je praksa pokazala je da mala i srednja preduzeća veoma brzo odustanu, znači jedan put probaju drugi put i odustanu. Imamo još jednu praksu koja je veoma nepovoljna, a to je znači za nabavke za koje se zakon ne primenjuje, to je znači 3 miliona za radove, za ostale milion. I imamo i u takvim situacijama često ponuđači zovu, naručivači zovu ponuđače da im dostave ponude i sami znajući da u tom trenutku neće dobiti tu ponudu. Znači to je nešto što destimulativno utiče na ponuđača. Debata Izazov javnih nabavki na lokalnom nivou realizuje se u okviru projekta Manje korupcije, bogatije društvo, koje partnerski sprovode Bečejsko udruženje mladih i Užički centar za ljudska prava i demokratiju u saradnji sa lokalnim organizacijama u 30 gradova i opština. Projekat je podržalo i Ministarstvo spoljnih poslova Kraljevine Holandije u sklopu projekta Matra.